mi smo porodični hotel, tako da zasigurno će naši najmlađi da imaju ono što i čemu se raduju na zimskim čarolijama i zimskim stazama, a to je besplatna škola skijanja, oprema je takođe za njih besplatna i ski pasovi. E sada to za budžet svakog roditelja, a i bake i deke, je vrlo bitna stvar. Tako da oni koji dođu na 7 dana i više imaće te stvari besplatne, a to otprilike u ciframa je preko 500 evra. Tako da budžet moramo sad u ovim vremenima, pošto vidimo šta se dešava u svetu, iako Srbija ide i dalje napredno u svakom segmentu. Došli ste sjajnim putevima, svi putni pravci su revitalizovani, nov asfalt je stavljan svuda, tako da stvarno moramo da pohvalimo sve institucije, a u ovom slučaju Puteve Srbije, ali isto tako lokalnu samoupravu. I evo, iza nas se nalazi jedan objekat sa desne strane koji će biti u stvari jedan srpski brend. Još jedan, ajde tako da kažemo, srpski brend na krovu Srbije, a to znači da će sva vina, a isto tako i rakije, pre svega iz ovog podneblja, ali i Srbije, upravo se nalaziti u našoj novoj prodavnici. Nov restoran u donjem delu gde se nalazi i dečija igronica, on već je radio i pre, ali je novo ime i novo ruho, tako da svakom našem gostu ćemo pružiti tu mogućnost da ako ogladni, a zna se da ovde su srpski stolovi takođe uvek puni, jer izobilje je hrane iz ovog podneblja staroplaninskog, ali inače iz Srbije, što ne znači da ne mogu da se probaju i inostrana jela. Kako su vaše očekivanja od ove sezone koja tek počinje? A s tim u vezi, početak prošle sezone nam je nagovestio da ćemo imati šampionsku sezonu i da kažem, znači, prošla sezona zimska je bila šampionska od otvaranja oba preduzeća, i javno preduzeća za razvoj Stare planine, ali isto tako i Espi Resorta. Tako da očekujemo, ako dođemo do tog nivoa da kao prošle godine imamo, bit ćemo jako zadovoljni, bar da budemo blizu.